squadra. Ne znam, ćemo pričati. Ti si kretu, da. Kada ste došli? On je došao juče, ja sam došao prekjuče. Pa teško iz Evrope, iz dvorane ovde kad dođeš, a? Pa sigurno da nije lako prvih par dana, ali generalno već smo navikli na ove uslove i na ovakav način života, tako da volim da dođem u Dubaj, volim da igram ovde i iskreno sam jedno čekao da zaigram. U debiju si ovde igrao polufinale, šta može ove godine očekujemo? Da, igrao sam pre nekoliko godina polufinale i to su izgubio 7-6 treći veoma gust meč, tako da nekoliko puta sam prolazio kolo. Puje, da. 7-5 treba rekao. Tako da, brzi su uslovi, što volim, tako da ja se nadam da ću ove godine igrati dosta bolje. Ti si, Janko, ovde postigao jednu od najvećih pobjeda u karijeri. 2010. si pobedio Andija Marija kada je bio četvrti na setu. Sećaš toga? Znam da sam ga dobio, ali nisam znao da je bio četvrti. Četvrti je bio. Da. Davno je bilo, ali se sećaš, a? Ja sam generalno volao da igram s njim. Ja mislim da mi je head to head da gubim. Uvek su bili neki čisti meč. Generalno igra čisto. I onda je bio taj neki duel s osnovnoj liniji gde sam se ja osjećao udobno. Znam, ovde je bio neki trka, frka meč. Baš onako 7-5-3. Jesu tvoje uspomene ovde super, a? Jesu. Ja, evo, nikad u životu nisam igrao po turu. 17 godina na turu, nikad nisam igrao ni jedan drugi turnir ove nedelje, osim u godinu. Znači, Acapulco nikad, a? Nikad te... Do duše, ranije je bila šljaka, aha, pa mi to nije ni padalo napolje. Ali sada, ove godine, mislim, tu nam je, ima direktan let za LA, tako da nema razloga da ne igra. Znači, odavde u Indian Wells? Da, odavde idemo za Indian Wells. Nadam se što kasnije, ali to nam je plan. Pošto, obzirom da ja nisam slaban prvo kolo ove godine, moram da idem dosta ranije tamo, jer već pri meč me očekuje već sreda, četvrtak, ja mislim da počinje. Tako da, obzirom da je velika razlika, vremenska i to, tako da odmah s ovog idem. Tri turnira ove godine do sada, jedno četvrt finale. Kakav je utisak? To je dobro ili može bolje ili kako? Evo, vi procenite, ali definitivno da nije, nisam tako želeo da krenem godinu, imao sam veće očekivanja, ali dobra stvar je što se dobro radi i verujem da će rezultati da dođu. Možda nisam i dalje, još ne igram svoj najbolji tenis, ali sam sigurno da će to doći u skorije vreme. Kakvi su planovi za ovu godinu? Čime bi bio zadovoljan? Pa i pravo vam kažem, nisam ja nešto ni razmišljao puno čime bi bio zadovoljan. Volao bih da cilj nam je da odigram 25 turnira ove godine, a što mislim da nikada u karijeri nisam igrao toliko puno turnira, to je neki cilj, pa ću vidjeti šta će biti. Ti si, Janko, puno igrao, jel možeš da mu daš neki savjet kako da igra ovoliko turnira? Pa mogu, zato što veliki deo mog uživanja je pomaganje da Filip razume da ovaj život na turu je u stvari jedan jako lep život. On ima nekada tendenciju da mu fali kuća, da mu fali ne znam, porodica, prijatelji i tako dalje, ono zbog toga se nekada dešava da kada završi turnir, odmah hoće da ide kući. E sada, to je i dobro i loše, jer njemu telo, iako on ima 30 godina, njemu telo nije istrošeno jer nije igrao mnogo. Ali, Bože moj, on ima priliku da igra najveće svetske turnire, što znači da su to jedne od najlepših destinacija na svetu. Dubai pripreme, pa Melbourne, pa Marseille, pa Dubai opet, pa Indian Wells, Miami, to nisu challengeri ili futures. Tako da, generalna ideja je da ove godine igramo više turnira kako bi hvatao ritam. Jer znamo svi Filipa, kad igra jako dobro, on pobeđuje bilo koga, ali kad ne igra dobro, onda se rešava da gubi bukvalno bilo koga. Da bi imao taj takmičarski ritam, jednostavno je neophodno da se odigra minimum preko 20 turnira. Okej. Hvala. Hvala, Bojan.